Zdravo, dragi moji, danas ću praviti pancerote pečene u rerni, veoma mekane, pune fila, kao što vidite, ukusne. Preporučujem da pogledate recept i napravite ih obavezno. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Zamesit ću veoma jednostavno testo. To je testo koje ja inače uvek pravim i pogodno je za sve vrste poslastica, slanih i slatkih. Stavila sam malo brašna, dodala sam jednu kašičicu šećera, jednu kašičicu soli, 100 ml ulja. Ovde pola kockice kvasca sam rastopila u malo mleka sa šećerom. Sve ću to izmešati. Brašno ću dodavati postepeno. Potrošila sam oko 500-550 grama. Vidjet ćete i sami, zavisi od tipa brašna. Testo mora biti ovako fino, mekano, ali da se ne lepi previše, tako da kada ovo budem izmesila, kao i obično, normalno, stavit ću u vanglu i ostavit ću oko 45 minuta da se odmara. Posle 45 minuta izvadila sam testo. Ovo ću testo podeliti na 8 delova, zato što želim da pancerote budu onako srednje veličine, da ne budu ni mnogo male, a ni previše velike. Pripremila sam ovde u ovoj činiji sa strane, ako vidite, nadev od sira, veoma jednostavan, možete puniti sa čim god želite. Ja sam ovde pomešala sitan sir, otprilike 250 do 300 grama, stavila sam jednu šakicu, možda oko 100-150 grama kraškog vrata, može i neke šunke, po vašem izboru. Stavila sam origano, obavezno, i kečap, soli ako je potrebno, i to bi bilo sve za fil. A ovde sam napravila loptice, kao što ste videli, ostavila sam ih jedno desetak minuta samo malo da odmore, da omekšaju. Sada ću od svake loptice napraviti jedan običan krug koji ću da punim. Evo, kao što vidite, ja ću malo prste da nakvasim uljem. Evo ovako, da bih mogla ovako lakše da potapkam i stanjem ove krajeve. Obilno ću napuniti filom, kao što vidite, i zatvorit ću veoma jednostavno. Moji momci obožavaju ove pancerote zato što ja stavim dosta fila u njima. 1000 puta su bolje nego iz pekare, gde malte ne trčiš pa fil. Tako da oni ne vole iz pekare tako te pancerote, nego im ja uvek napravim ovako. Kao što ste videli, malo sam ove krajeve uvrnula i podvila da se ne otvara i da ima tako neki interesantan oblik školjke, recimo. Nastavljam dalje sa radom, evo vidite, opet isti način. Malo samo uljem nakvasim prste, stanjem krajeve i opet isto. Kao što sam napomenula, ovaj nadev možete napraviti sa čim god
želite i šta imate trenutno, sve je veoma ukusno, važno samo da se vama sviđaju sastojci, tako da čak šta više i može umjesto ove šunke neka kobasica lepa da se isecka, izuzetno je lepo i ukusno. Pancerote sam slagala ovako na pek papir, premazala sam jajetom, revna mi se zagrijala na 200 stepeni i sada ću odmah čim premažem pancerote da stavim da se peku. Vidjet ćete i sami kad budu gotove, sad da kažem tačno vreme, zavisi malo i od revne, ali kada lepo porumene, evo ovako, pancerote su gotove. Jako su vrele, prekriću ih krpom samo malo tek da omekšaju, evo još su vruće, vidite kako su lepo pečene, savršene su zaista. Mekane su izuzetno. Ja ću jednu pancerotu da ovako da je presečem, ne znam nikako da kažem, evo otvorit ću je da vidite kako je to fantastično. Evo, predivno. Nadam se da vam se dopada. Uz jogurt su savršene. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobili obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!